Dobroveče, dobroveče. U studiju iza 3 improvizovana pulta na kojima su brojevi 1, 2, 3, 2, dobro. Voditelj, a sada posle ove oštre borbe, da kažemo tako između ovo troje takmičara, pre odlučujućeg pitanja, pogledamo stanje na semaforu. Stanje na semaforu je Talambas 196, Ko 192, Živković 88. I vidjet ćemo da je Živković. Da vidimo dalje šta imamo. Voditelj, evo i rezultata. Aha, to smo. Evo, aha, hej, hej, hej. Evo i odlučujućeg pitanja. Hej, hej, hej. Da li ste spremni? Spremni. Da li ste spremni? Spremni. Odlično. Onda možemo da počnemo. Hej, hej, hej. Evo i njega. Ključno pitanje. Kada traktor kezeće? Vreme je sad. Takmičari grozničavo vade šibice i pokušavaju jedan pred drug da upale sveću na stolu. Lome im se pali drvca. Gase se. Onaj takmičar što je duo. Vidimo šta će biti, odlučujući još 8 sekundi, još 3 sekunde, još 5. Evo ga, i Talambas je ponovo bio najbrži. Nadam se da je odgovor tačan. Evo da čujemo i odgovor. Traktor kezeće kad je korov beli, a zemljište labilno. Mislim da je to. Traktor kezeće kada je korov beli, a zemlja labilna. Međutim, mislim da to možemo priznati. I tako smo dobili novoga pobednika. Hej, hej, hej. Drug Talambasov napred odrekao eventualne nagrade u korist škole. Inače, nagrada je komplet knjiga našeg čuvenog književnika. Nadam se da imamo režija, molim. Evo, to je komplet knjiga našeg, ni imena mu ne znam. A ova druga nagrada su cipele njegove majke. Evo, pogledajmo to. A sada, džingl. I zato, ko je najbolja televizija? Najbolja je naša piratska televizija. Ko je sve nastupao u piratskoj televiziji? Nastupaju sve zvezde. Kada ide naš program? Ne znam. I zato uvek piratska televizija. Hej, hej, hej. Do izvlačenja pobednika za najboljeg kompozitora. To je Momčivo Bajagić. Bajaga! Odi, Bajo! Evo jedna zlatna jabuka za Bajagu. Zvoli Bajaga. Hvala, imamo šibice na stadionu. Kako se osjećaš, Bajo? Bajo, kako se osjećaš? Sporterovo Skoplje sam došao. Dobro, Bajagi će biti bolje, a mi nastavljamo dalje. Izvlačit ćemo imena najboljih pevača. Bajo, šta ti je? Umirem, mi je pjesma na usnama. Zažmuri. Po izvlačenju pobednika za najboljeg pevača godine pomoći ću. Kakve gore, pesma cigana. Vaš verni reporter Turki Drago se nalazi na licu mesta zajedno sa piratskom televizijom. Došli smo u jednu stambenu zgradu, tačno 11 časova, žurke su najviše